20. vek, vek stradanja Srba, počev od balkanskih ratova, preko Velikog rata, Drugog svetskog rata, do Jasenovca, logora smrti, ratova 90. užasnih zločina u Sarajevu, u Bosni, potom Oluja i u velikom finalu užasnog 20. veka, agresija NATO pakta. Milioni Srba su stradali tokom 20. veka i taj broj je veći od trećine sadašnje populacije Republike Srbije. I mi, Srbi, ne govorimo dovoljno o tome. Ne ponosimo se svojom istorijom. Ćutimo o njoj, umjesto da je govorimo na sav glas. Uništavamo svoje spomenike pod izgovorom da su to spomenici prethodnog političkog režima. A ne shvatamo da su oni podsjetnici na neko vreme naše istorije. Da oni pripadaju narodu i žrtvama u čiju čast su podignuti. Baš jedan od takvih, oskrnavljen rukama onih kojima do srpstva istorije nije stalo, u ovom filmu ćemo da pomenemo. Ovim filmom da skrenemo pažnju na njega i njegovu važnost. Spomenik žrtvama NATO bombardovanja. I ne samo civilima, već i žrtvama obučenim u uniformu sa grbom Srbije. Onima koji su branili zemlju od NATO agresora. To je spomenik Večna vatra u Beogradu, u Parku prijateljstva, na Ušću. Spomenik autorsko delova Jara Svetomira Radovića, remek delo urađeno u rekordnom roku od samo 9 dana. Svetomir Radović je rođen 1943. godine u Martinićima pored Spuža, nedaleko od opštine Danilovgrad. Njegov stvaralački opus je veoma širok i obuhvata nekoliko stotina skulptura, od kojih je skoro stotinu postavljeno na javnim površinama. Dobitnik je prestižne prve nagrade za dečije stvaralaštvo u svetu kao pedagog. Njegovi najpoznatiji spomenici su Suza, skulptura isklesana u Oniksu, zatim skulptura Serdar Janko Vukotić u Mojkovcu, skulptura Velika Srbija, postavljena u Užicu 2018. godine, spomenik poginulim vojnicima i policajcima u Kruševcu, čuvena skulptura Kupačica, koju je radio zajedno sa svojim bratom Bizancom Svetozarom Radovićem, skulptura Karađorđe u manastiru Dobrunu i nebrojeno mnogo njih. Ali možda jedan od najimpozantnijih je upravo ovaj spomenik. Večna vatra. Od ideje do realizacije, prvo kratak put i vrlo težak zadatak. Šta to može da predstavlja, da simbolizuje tolike žrtve NATO agresije? Doći do nečeg, a da to bude donekle jedna mala zahvalnost onim žrtvama koje su dale život za našu zemlju. Neprespavana noć, došlo do ideje da to bude jedan obelisk na kome će biti jedna buktinja gde će da gori plamen. Večni plamen koji se ne gasi. Možda i to malo za sve te žrtve, za sve ono što nam je NATO uradio. Ja sam u dogovoru sa mojim prijateljem Vajarom Radovićem razgovarao na tu temu, pitao sam i razgovarao da li možemo da mi realizujemo to, jer sam ja pre toga realizovao
dosta tih stvari, jedan spomenik u Nišu smo realizovali u nekom ekstremno kratkom roku. On je rekao da to možemo da uradimo i dali smo neka dva rešenja. Jedno rešenje je bilo moje, jedno je bilo njegovo. I od nekih ljudi iz državnih institucija smo dobili treće rešenje i to smo sve plasirali i dali tamo tim ljudima da to oni vide. I onda su zvali, i među vremenu smo videli da vreme curi, da nema ništa od toga i onda su oni zvali nekih 15-ak dana pre nekog roka od tih godinu dana po završetku bombardovanja i predložili su i rekli su nam da su odlučili da hoće da rade spomenik i odlučili su se za tu buktinju koju sam ja predložio. Kada je sve prošlo, kad se potpisao mirovni ugovor, rešilo se da se ipak obeleži, se napravi obeležje u znak zahvalnosti, prvenstveno vojnicima koji su dali svoje živote na Košare, da ne nabrajam, pa žrtvama civilima, deci, bolesnim ljudima po bolnicama, onim ljudima u vozu, na mostovima. Došao sam do ideje zajedno sa Žarkom Tripkovićem, koji je bio nosilac posla, pokretač tog svega, i napravio maketu jedno 80 cm u stiroporu, a na vrhu buktinje izvajeno od gline. Na tom stubu predvidio sam na onom ispupšenom dijelu stuba da stoji 78 kugli. Kugli koje bi izgledale da gore jer bi bile pozlaćene. To je simbol 78 dana mukotrpan za srpski narod. 78 dana tomahovke su rušile Srbiju, ubijale narod, nedužne, decu, starce, vojnike koji su branili svoju zemlju. U izvođenju projekta spomenika Večna vatra učestvovalo je skoro 500 radnika koji su radili dan i noć da bi ispoštovali nemogući rok. Samo oko 160 radnika je radilo na uređenju okoline spomenika i podizanju obeliska. Sve to, svojim zalaganjem, kontrolisao je i ubrzo da bi se stiglo u ovom nemogućem roku Milutin Mrkonjić. Rešenje prostornog uređenja, arhitekata Marka Stevanovića i Miodraga Cvijića, sada je potpuno drugačije od onog što je bilo prvobitno. Sada je zapušteno. Ali nije samo ono. U uglovima postamentalnog dela bila su postavljena 4 svetlosna topa, čiji su snopovi obasjavali stup. Sada ih nema. Na prednjoj strani spomenika se nalaze stihovi Branka Miljkovića iz pesme Jugoslavija. Sve što nema vatre u sebi, sagori. Što sagori, postaje noć. Što ne izgori, rađa dan. A na zadnjoj strani stihovi iz pesme Domovina. I kada bi me ubili, volim te. Ja sam u međuvremenu našao firmu koja se bavi osvetljenjem. Ta firma je postavila 4 lasera koji su bacali u visinu 15 km, koja je onako blago lizala obelisk, malo gore baklju i 15 km gore. Znam da su tu mora neka ekipa da ide i u kontrola leta, da zbog tog vazdušnog saobraćaja morali su nešto malo da preusmere zbog toga. Pozvao me jedan radnik kojeg je poslao vlasnik livnice
profesore, dođite gore u kancelariju, traže vas neki ljudi. Dali su mi neki tekst da pročitam. I je čitajući onaj tekst, nekadašnji profesor kaže, ovo je totalno nepismeno. Da bi me jednog momenta neko zgazio na nogu i ja povučem, ponovo me gazi. To je bio gospodin Džaferović. Kaže, znajte, bit ćete uhapšeni. Moj odgovor je bio, sigurno neću dok ovo ne završim. A kad završim, sve mi je jedno. Moj bio je predlog da se na tom obeležu, na tom spomeniku, na tom obelisku samo piše večna vatra žrtvama NATO agresije narod Srbije. Istorija je zabeležila ko su te žrtve. Istorija je zabeležila ko je sve napadao tu malu Srbiju. Malu, ali gorostasnu. Malu, ali veliku. Čestit, ponosit narod. Narod koji nema svaki narod. Na spomeniku je bio tekst koji je napisala Mirjana Marković, koji je takođe uklonjen. Ova vatra neka večno gori, kao uspomena na rat koji je 19 zemalja NATO pakta, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Velika Britanija, Francuska, Nemačka, Holandija, Italija, Grčka, Turska, Danska, Belgija, Španija, Portugalija, Island, Norveška, Luksemburg, Poljska, Mađarska i Češka vodilo protiv Srbije od 24. marta do 10. juna 1999. godine. Neka večno gori i kao uspomena na herojsku odbranu Srbije u kojoj je učestvovao ceo narod. Neka večno gori i za ceo svet. Da bi bio slobodan, svet mora da nađe u sebi hrabrost i snagu sa kojim smo se mi borili i odbranili u proleće i leto 1999. godine. Narod Srbije. Istina, pisala ga je Mira Marković, ali ga je potpisala u ime naroda Srbije, što ima neku svoju težinu i vrednost. Značenje da sam spomenik ne pripada njoj, socijalističkom političkom režimu ili nekom drugom. Spomenik pripada baš kao što je napisan. Pripada narodu Srbije. I svi mi koji se dičimo junacima sa Košara, oborenim avionima, podvigom obaranja nevidljivog, koji pominjemo civilne žrtve, decu stradalo od zalutalih ili kakvih god raketa, Tomahavka, moramo obratiti pažnju na ovaj spomenik, koji pripada svima njima. Na spomenik na kom je vatra prestala da gori u oktobru 2000. godine, odmah nakon takozvane buldožer revolucije. I više nego jasno je ko je ugasio plamen večne vatre. A verujem da su veoma jasni i razlozi za to. Došlo se do realizacije idejnog rešenja vrlo brzo, za jedan dan. Znao sam za kad treba spomenik da bude postavljen. Tako da je izgubljeno dva dana i to je bilo jedino rešenje da se napravi večna vatra, da buktinju mogu jedino realizovati u stiroporu. Jedva sam uspeo da dođem do stiropora koji su vrlo teško odobrili. Sve do onog momenta dok se nisam pozvao da ću zvati predsednika Miloševića da ne date to da bismo u Srbiji podigli jedan spomenik kao znak zahvalnosti žrtvama NATO agresije. Ja sam od gospodina Mrkovića dobio na raspolaganju sve moguće institucije koje su mi neophodne da ćemo izaći u susret,
ja i Sveta smo otišli do Srbija Gasa, gde smo obrazložili naš problem šta hoćemo i onda smo prepustili to stručnjacima da to oni realizuju. Mi smo se apsolutno iz toga više povukli, to su odbili profesionalci i završili svoj posao. Ja sam imao veliki problem oko toga obrisa. Sve te je radio to i onda stalno smo bili u nekom kontaktu i on je tražio da to bude, da ne bude bar da dignem na stup, nego da bude malo. I ja sam dobio mogućnost da mogu da komuniciram sa ljudima, direktorom, odnosno Mostograd. Otišao sam tamo, primio me neki direktor tehnički, tamo neki Srba se zove, ne znam sve kako se preziva. Na razgovor ja sam insistirao da mi malo prošetamo po tom njihovom pogonu tamo, da ja vidim šta bi moglo, kako bi moglo. Dao sam svoju ideju, pošto smo imali crtež, imali smo ovo. I onda sam u jednom momentu sam primetio neke ogromne stubove koji su leželi. Ja sam rekao da me bi to odgovara, da bi to moglo da iskoristimo kao taj obelisk. To je bilo iz jedno tri nekih elementa, tri elementa su bili, svaki je širi, pa uži, pa još malo uži gore, i to mi je odgovaralo, ali mi je bilo kratko. I onda mi je taj direktor Srba rekao, znaš šta, to sam spremio za neki most. Ja sam rekao, dobro, za most, ti ti objasni tamo da je za most, da ne može za ovo. I onda je on rekao, aj dobro, imao vremena da ponovo to odlije, pošto ima kalup za taj most, ali sam mu ja rekao da ja imam još jedan problem, a to je da meni treba da bude to još duže, a da se nastavi u tom obliku, da isprati tu formu, što je on vrlo, vrlo dopalo se ideja i to ludilo koje smo imali u tom momentu da završimo tako kratkom vremenskom roku. On je angažovao ekipe koje je radilo 24 sata, znam da mi je pričao da je tu stavio neki brzo veđajući beton da se to osuši, i uspeli smo da realizujemo taj u tom momentu najveći problem obelisa. Krenuli se u rad, radili smo, ja i moj brat blizanac, i on je vajar u Podgorici, živi. Jedan dan i jednu noć, bez prestanka, uspeli da izvajamo u stiroporu tu buktinju, skidali komad po komad, kako bi livci mogli direktno u stiroporu da uzimaju otiske za livenje komada u bronzi. 87 komada je odliveno. Preostaje nam 7 dana da to odvijemo, da se odvije, da sastavimo, izvarimo, obradimo, dizeliramo, da bi moglo biti na vreme. U toku dana se spavalo otprilike 2 do 3 sata. Jedan od nas dvojice ode da zaspe, drugi ga budi, pa se zamenimo, i to nam je bilo celo spavanje. Žarko Tripović svaku noć je došao iz Beograda u Livnicu Jeremića, oko noću 2:30, 3:00, da vidi kako nam radovi napreduju. Vidno je bio uzbuđen. A ja sam znao i verovao u sebe i u brata da ćemo mi stići. Bilo je nekoliko dana, kao 2 dana i 2 noći, da uopšte ne spavamo. Jer smo videli da vreme prolazi. Morali smo da priđemo i samom spajanju tih elemenata u bronzi, jer Livnica ne bi stigla. Plamen, koji govori o samom bombardovanju, ugašen je pod izgovorom da troši premnogo gasa. A zar novogodišnje svetiljke koje se postavljaju krajem oktobra i početkom novembra, koje ostaju sve do polovine februara, ne troše struju? Zašto se ne bi postavile početkom decembra? Tu bi bilo dovoljno uštede da nam večna vatra plamti svake godine u periodu od 78 dana.
koliko je trajalo besomučno bombardovanje velikih sila i rušenje zemlje, koja je već na kolenima zahvaljujući svim ratovima kroz koje je prošla, ubijanju naroda, koji je i bez tog akta stranih sila već dovoljno stradao u 20. veku. Rešenje za ponovni plamen večne vatre se mora pronaći u čast izgubljenih života. I nije važno što su ga postavili socijalisti, niti je važno što ga otvorio predsjednik Milutinović, što je na njemu nekada bio epitaf napisan rukom Mire Marković. Važno je samo da spomenik naroda Srbije stoji zapušten, oronuo i bez svog plamena. I to nije bilo dovoljno. Već se godinama vodila polemika da li taj spomenik treba srušiti, sa pozadinom da je to Miloševićev i Mirin spomenik. I pravo je čudo da je on odoleo svim tim rušilačkim nagonima. Mišljenje sam da bi tekst trebalo vratiti isto onakav kakav je bio, ali na drugačiji način. Ne u bronzanim slovima, kako bi neko to skidao, prodavao kao otpadni materijal i time neku korist dobio. Ne. Taj donji dio trebalo bi u granit obložiti granitom, uklesati sva ta slova i ta slova neće nikom smetati. Priče koje kruže podigla Mira Marković mogla da piše i slova Milošević ili bilo ko drugi. Nije to podiglo ni Mira, ni slova, ni niko drugi. To je podigao narod Srbije. Tako da sam i ovim ljudima rekao kad za večnu vatru da ruši ljudi, pa ovde imate, ja ne znam koliko imam, 50-100 hektara koliko imate. Pa daj Bože da primam tamo 20 spomenika. Normalno da imaju neku tematiku. Mi smo ovaj napravili, simbolički digli nešto za te ljude koji su totalno nevino poginuli, hiljadu i ne znam koliko ljudi je poginulo za vreme tog bombardovanja, bez ikakvog razloga, bez ničega, kao kolateralne štete i tako dalje. I to stoji tamo. Imamo tamo sad prostor možda da diže svaku, ja svači trup, pa makar i etra zakucao, ali se trudi. Ali ljudi koji su to najviše pljuvali u životu, ništa u životu nisu radili, osim toga što samo pljuju i samo izmišljaju neke Mire Markoviće, neke ova, neke ova, neke ova, neke ova. Kažem, posledica te večne vatre i te moje ideje, pre toga je urađeno, ja mislim, ne mogu sada, između 10 i 13 spomenika je napravljeno, ili obeležje, u čitavoj Srbiji. To i neko ono stoji tamo. A sad, moj predlog je sa vrlo malo sredstava, ja sam razgovarao sa Svetom Radovićem na tu temu, sa vrlo malo sredstava ona može da se obnovi, da je rehabilitujemo i poenta, i moja ondašnja i svih tih ljudi s kojima sam ja komunicirao, da sutra te koji su nas bombardovali, da ne možda idemo na avalu daleko je gore, da dođemo tu da ga dovedemo da položi vreme. A sve se to nalazi u parku Aleji Velikana, gde su državnici, poznate ličnosti iz umetnosti i tako dalje, u drugoj polovini 20. veka zasadili svoje drvo. I to treba sve da se obeleži i od toga možemo da napravimo jednu ozbiljnu turističku atrakciju. Sa onim fantastičnim parkom, sa izlazom na ušće, na Dunav, na Savu i tako dalje. Tako da eto, to treba se realizuje. Tu bi po meni sad na tom spomeniku, u donjem onom pojasu trebalo se stavi, da se stavi granit, da ima malo otpenosti, da se uklopi sa onim platovom ispred, da se taj plato eventualno rehabilituje u smislu da se promene ploče koje su popucale, da se stavi samo jedan tekst kakav je izvorna bila ideja, večna vatra u spomen žrtvama NATO agresije, ne znam, od datuma tog i tog, i dole narod Srbije. Ti koji su bombardovali i njihovi sunarodnici, kad budu došli, znaju oni svi ko je to radio,
a ostalo ćemo da vidimo, neka oni rade šta hoće. To je, znači, nije neka investicija velika, da to može da se uredi, da se stave te vatre, da gore sa sve četiri strane te koje će da budu nisko dole u tim nekim bronzanim činijama, a gore vatra da se izvuče koja bi eventualno trebala samo da gori u određenim na određene datume i to u nekim večernjim satima kad to ima smisla da se vidi ona kad je gorila u toku dana to se nije videlo ništa i kad je oblačno, a kad je sunce to piše. Da bismo doveli večnu vatru, da je ona stvarni simbol onoga što predstavlja i da upravo ona donekle zadovoljava te duše koje su otišle, te duše koje možda i danas bdiju iznad nas, mora da se postavi ovih 78 kugli. Označeni, nisu to velika sredstva. Mora taj tekst da se obnovi, jer ta slova bi bila pozlaćena 24 karatnim zlatom i na dno bi pisalo najkrupnim slovima Narod Srbije. I ovaj kratak film je apel. Apel da nam svi oni koji se srpstvom busaju u grudi, oni što govore da nam žele najbolje, za nas, za decu, za budućnost, da nam vrate jedan deo dostojanstva, jedan podsjetnik na te dane kada smo pod bombama i razaranjima bili složni, kada smo pevali na koncertima na trgovima, kada smo istinski bili jednaki, kada su naši mladi ginuli u krvavom piru zapada, na dane bombardovanja Srbije. I da ovaj spomenik doživi svoj stari sjaj, da se rasplamti ugašena buktinja i da nas podsjeti na dane herojstva, zajedništva i ljubavi prema svojoj zemlji. I neka ovaj film dopre do ušiju onih koji mogu načiniti promjenu, koji mogu iznova raspaliti taj ugašeni plamen. Ovo je Bogom dato. Otud i jeste ono, Srbi su nebeski narod. Ova buktinja stremi ka nebu i ta vatra treba da gori, ako ne može baš stalno, ali za svaki praznik koji je vezan za pobjedu nekog naroda, za nekog koji je dao život za ovu zemlju.